pružili smo im neke pomoći koje mi možemo da pružimo u smislu obezbeđivanja prevoza za hranu, kojom oni hrane životinje, pošto oni imaju obezbeđenu hranu. Isto tako, uklanjanje otpada njihovog, čišćenje, šta smo im još uradili, čišćenje septičkih jama. Znači, pomažemo koliko možemo, ali to je to što u ovom momentu možemo. Gradonačelnik je iz sredstava sa pozicije gradonačelnika obezbedio, ja mislim, oko 80.000 dinara jednokratne pomoći na početku godine za ovo udruženje, i to je to.